Teza i žabac. Bio jednom jedan kralj koji je imao tri kćere. Prve dve su bile udate, a treća najmlađa je živela u dvorcu. Od oca za jedan rođendan je dobila zlatnu loptu koju je najviše volela. Svako popodne u dvorištu bi se igrala sa tom loptom, bacala je uvis i hvatala. Ali jednoga dana lopta se nije vratila u njene ruke i otkotrljala se i upala u bunar. Princeza je pogledala u bunar, ali on je bio jako dubok, nije videla dno. Jako se rastužila jer je izgubila svoju zlatnu lopticu i počela da plače. To plačeš, princezo? Princeza je pogledala oko sebe, ali nije videla nikoga, samo jednu debelu, ružnu žabu. Jesi li ti to rekao, žabo? Jesam. Tako lepa devojka ne bih trebala da bude tužna i da plače. Izgubila sam svoju zlatnu loptu. Upala mi je u bunar. Ja ću da je dohvatim. Ali mi moraš obećati da ćeš mi dopustiti samo jedan dan. Da jedem iz tvog tanjira i da spavam u tvom krevetu. Obećavam. Žaba je skočila u bunar i odmah izvadila princezinu loptu. Princeza ju je samo zgrabila i otrčala nazad u dvorac bez obzira na svoje dato obećanje. Čekaj, nešto si mi obećala. Ali princeza nije obraćala pažnju na žabine reči. Za večerom se začulo lupanje na vratima. Sluga je otvorio vrata, a na vratima je bila žaba. Žabac je prišao kralju i ispričao mu šta se dogodilo u vrtu. Ono što si obećala, moraš ispuniti. Žaba doskoči do stola. Dodaj mi svoj tanjir. Žabac je uživao u jelu, ali je princeza ljuto samo gledala. Baš mi se spava, vodim u tvoju sobu. I tako je princeza ljuta, ali je morala da odnese žabu u svoju sobu i stavi na svoj krevet. I poljubac za laku noć. Šta? Žabac ju je tužno molio da ga poljubi, da je na kraju princezi bilo žao, zatvorila je oči i poljubila žabu. Kada je princeza otvorila oči, ispred nje je bio prelepi princ. Hvala ti što si me spasila. Dugo sam godina čekao. Jana me je začarala zla veštica. I čini je samo mogla da skine princeza koja bi mi dozvolila da spavam u njenom krevetu, da jedem iz njenog tanjira i da me poljubi za laku noć. Ja sam princ Luka. Princeza se zaljubila u princa Luku i ubrzo su se venčali i živeli su srećno do kraja života. Animacija Jelena Ristić. Glasovi Jelena Ristić, Kruna Ristić i Rastko Ristić. Muzika uzeta sa sajta Zapsplat.